čestitam. Veoma važna pobjeda u trenutku kada Tanas Korać poražen i kada strpimo za opstanak ove naše ekipe, jedinstvo ovom pobjedom, rekao bih, sačuvao status ili korak bliže mirnom ulasku u finiš. Hvala na čestitkama, čestitam svojim igračima na pobjedi. Videli ste, ovo je bila, ja bih rekao, teška utakmica, mučna iz razloga što Kostića ovo lično zna da umiri igru, da neki, da iz nekih kontri ugrozi go. Mi smo bili, spremili smo se na to, odigrali smo veoma zrelo, odigrali smo agresivno da bi mogli da razbijemo tu njihovu, da kažem, hladnu igru, rekao bih, i uspeli smo da materializamo, dali smo tri gola, mogli smo još, tako da sam ja zadovoljan. Lepo ste rekli, znači ovom pobedom mi vrlo verovatno negdje idemo gore prema sredini, imamo još četiri kola gde realno možemo svugde da tražimo bodove ako smo naravno kompletni. I to je to što se tiče naše igre, što se tiče ekipe Tanas Korajić, ja se nadam da će kroz ova naredna četiri kola da osvoje barem šest boda i da ostanu u ligi. To je bilo dobro za Tirana fudbal i naravno za sve.